Ćao drugari, sad idemo da se šurimo. Idemo tu, znači šta nam je potrebno. Pena za brijanje, Nivea for Men. Kvalitetna, gel, odnosno nije pena nego gel. Znači to nam treba i nam da zaključimo vrata, da neko slučajno ne upade. Imamo ovdje neke brijače, piše, šta tu piše? Piše Leon, piše. A što vidimo, može tako, može. Uzmeš tako, brate, ovako. Pereš ruke. Mora da pereš ruke. Moraš lepo da pereš ruke. Da nasapunjaš. Ne možeš da staviš govno na lice. Moraš čisto da bude. Jeste, čisto. Uzmeš ovako malo. Ima neki kurac koji ima, ti protreseš da opadne sve govno. Tako je. Sad uzmeš i nasapunjaš bradu. Mislim, staviš malo vodu, znaš. Da klizi. Viš. Staviš sve tu lepo ovako. Staviš svuda lepo. Onda uzmeš ovako. Malo ga izmućkaš. I turiš ovako. Ne mnogo, pošto ti gel pena, ona se... Ovo, kako se zove. Uzmeš jedan deo, ovako. Jedan deo ostaviš ovde. Zato što posle drugi put treba da pređeš. Tu ga ostaviš. Tako. A ovaj drugi deo turiš malo ovde. Malo tu. I sada ideš kružni ovaj. Kao kad trljaš pičić. Tako je. To je, pa ne spunjam. Malo tu, malo vodica. Tako. Tako, staviš lepo. Tu. Tako, lepo. Pereš ruke. Ovako uzmeš. I onda, brate, uzmeš ovako. Sad zavisi ti zulufe kakve voliš, ja volim špic. I onda stavim ovako, pa ću to posle da oblikujem. I sad ideš ovako. Znači, ideš, brate, vučeš. Cepaš to lepo, tako ide. Vidiš kako klizi. Ovdje nemoj nikada briješ zato što je tu mnogo ružne dlačice. Nemoj nikad tu, samo malo, samo ništa. Tako da tu šuri ga, pa onda kad malo vidiš da ide vam sporije, uzmeš pa onda ga istreseš, brate, vidiš, tu, streseš lepo, nastavljaš isto. S tim tempom, pa onda ovako uzmeš, vidiš tako, i onda ovako. Tako tu nemoj zaboraviš, tu ima svašta. Tako, stavim tu. Ovako malo ovdje. Takaj. Dum. Tako, lepo, da se čuje to. Lepo, više puta da pređeš. Dobro, snimate, opusti se. Znači, protreseš ponovo, ideš lepo, udriš da ispadne svaki kurac što je bio tu. Ne vidim tamo. Ovo tu, taj drugi deo. Ovo tu. Lepo šureš to sve. Tu malo. Tu. Sad možemo ovdje da ostavimo, a nećemo, zato što nije lepo. Evo, pokazat ću vam da nije lepo. Samo, onda udreš ovako. I onda brci da skineš. Jer kad se ljubiš devojku, u trajnik može upadne. Malo, Već šta radi, Tu tako lepo, sad ćete da vidite da meni ne stoji ova bradica ovako. Sad ću da vam pokažem.
Brčić, kajla. Dobro, to je to. Evo vidiš. Ne stoji, brate, ne stoji. 15 godina mislim, ako se ljutiš. Uzmeš to, brate, i sad ovaj drugi deo, na početak, evo ga, uzmiraj ga tu. To je taj drugi deo pena. I uzneš, i turiš, drugi put da pređeš, da bude glatko, kao bebina guza. Kao kad staviš kosili na bebinu guzu, tako staviš ovaj kurac. Drugi put prelaziš drugom putanjom, ne ideš ovako, nego ovako, ja tako idem, ja tako radim, zato što nikad ne valja da se briješ ovako, sad ću vam pokažem, zato što to ne valja. Nikad ovako, znači ovako nikad, to ne valja, to ona brže rastu i gušće i crne, one crne kao u babinu pičku što rastu. Takve, nećeš ti takve. Znači uzmeš, ja sam ovako, a drugi put kad radim, idem ovako, vidiš, na vama, tako idem, tako, a dole ovdje idemo ne ovako kako sam išao, nego ovako. Sad ćemo skinemo ovu bradu, ovu ružnu. Udreš malo, potreseš, dum, 3 puta srpski. Tu malo, ja to ostavljam, nešto tako, malo oblikuješ, napraviš da troglić neko bude, piramidita, kako hoćeš. Tu, tako, tu. Ideš sad ovaj drugi deo, ovako. Lepo to tako, brčići, rekli smo da ne zapada u klinik. Tako. Još malo tu granicu. Malo dum. Pređeš nekoliko puta, pređemo još malo tu, tako. Malo zora. Ovaj deo nemoj da brijete jer onda rastu tu. I to mnogo ružno. Ali ja moram. Zato što mnogo ružno. Kosu brije. Ne, kosu šišam. Suza. Su šišam koji dan uraču sam oko govnu travu. Tako, lepo tu malo, tu, nemoj tu mnogo, malo samo. Sad idemo zulufe da oblikujemo. Zulufe ćemo da oblikujemo u špic. Znači staviš malo ovako. Staviš tako i onda brate ideš i skineš taj deo tu. Tako. I onda ideš malo ovako. Znači malo po malo ideš u desno, malo, pomalo. Ne mogu da napravim baš dobar špic, ali tako malo ovdje s druge strane. Eto ga, lep špicić. Malo da ga stanjimo. Mora oprezno da što je ovo oštro. Tako. Eto ga. Ne falimo ništa. Mislim falimo, ali ajde da kažemo da mu ne fali. Dobro. Sad drugi špicić, malo ga ne staviš vodu, tako, skinaš ovaj deo, oblikuješ zoom, tako, lepo, tu. Samo dužina mora bude ista, vidiš, tu je negdje tu, a ovdje je isto tu, znači isto dužina mislim, a? Nisam li se zajebao, nisam. Ideš tu malo ovako. Tako, zoom, malo tu, to je to. Ne fali. Mislim da ne fali ništa. Evo završavamo. Ovdje iza uveta tu. I tu malo. To je to. Sad bate. I onaj zajeban deo. Kad peče, kad staviš aftershave,
Sve lepo skineš. To, tako lepo. Sve. Tako je dobro. Tu, peškirić, samo uzmem, čekaj. Peškirić. Imaš malo. Sam lepo. Ajde sad, vidiš. Mora da staviš, da ne izađe iritacija, da ne izađe neki kurac. Mora da staviš bate, vidiš ovaj svašta ima. Da stavimo mi ovaj, zato što ovaj je mnogo dobro. Vidiš, to ti je to. To ti je to. Imaš staviš, ovaj zajeban deo. Pereš ruke, mora budu suve. Ne pijemo mi. Čekaj, znači uzmeš tako, brate, staviš mrkice, ovako, ne mnogo, malo samo, staviš ovdje i onda, pomoć Bože, posle toga, lepo. Ovo mora vratiš na svoje mjesto, mora ga čistiti, izgledaj se, sam jebač, prvoklasni. Sad vratiš ovo na mjesto, brišeš malo ruke, brišeš tu malo ruke. Kupao sam se tako da, nemoj da mislite se nisam kupao. Malo šiške ovdje. Crveni tepih, to je sve tako. Znači to malo. Posle toga možda staviš, ja stavim neki put kad imam vreme, obično nemam vremena, danas stavim, Nivea, znači samo Nivea, drugo nema da koristiš, to je govno, ono, kako se zove, onaj drugi, jeste, evo ga, Dalija, to je govno, mrsno, stavljali mu, skozešno, svršavali u njega krave, znači to ne valja, nemoj to da koristiš, nemoj to da koristiš, lepo, tu staviš, meko da bude. Mnogo da staviš da ne pobeliš, sad ću pobelim ja. Tu staviš, prisam malo. Lepo to trljaš. Da bude meko, mekačko. To je to, ovo je za lice. Evo, kako. Evo, uzmeš, brate, ja koristim Old Spice, on dobar. Imaš ga 200 kintu tempovanje. Evo, pomiriši, no dobro. High performance, kaže. Derbi koji jebe, ima vremenosti. Znači, navrneš ga lepo, turiš to, šiške ispod miške, to je to, što mora lepo. Staviš, ne mnogo da se ne lepi, znaš kad se lepi, jebo majku to što mrzi. To što mrzi. Otvoriš ga, vratiš ovo, i mora ga udariš ovako. To je tik. Staviš tako. Ajde, čao, gotov klip, trajao dugo. Ćao.